Dobro veče, pratite razglednice. Izgradnja i prodaja stanova u poslednjem kvartalu ove godine beleži pad. Međutim, u Južnom Banatu gradi se istom dinamikom kao i prethodnih godina. Da li je potražnja ista kao i ranije i ima li promene kada je reč o ceni nekretnina, saznaćemo od naše dopisničke ekipe. Sa vama smo narednih 50 minuta, a iz sadržaja emisije izdvajamo. Danas se obeležava Svetski dan migranata. Sa kakvom statistikom u našoj zemlji dočekujemo ovaj dan i sa kakvim se izazovima migranti suočavaju? Nekada se nijedno selo, grad ili kraljevski dvor nije mogao zamisliti bez dobrih obućara. Kako danas izgleda taj zanat i koliko je obućara kod nas ostalo? I ove godine u Vrbasu, pred doček nove godine, biće organizovan kulturno-umetnički i zabavni program. Šta očekuje Vrbašane u predprazničnim danima?